Pas tu. Tu ćemo na mostom da snimamo. Gledam ti gde sam ga na blato napunio. Drži, drži, zamisli, sad mi se mi ispade telefon. U vodu. Buf, ode u kurs. Ne snimam? Snimam be. Pa pričaš to ako pričaš. Baš me briga. Šta? Ja sam ti rekao da ne krivim ništa. Šta ako pričaš? Evo ako platimo. Most. Jeste. Dobro. Neka neka slika. Dobro. A mislim jeste u banji tu smešteni? Pa to sam mislila, iz banje ste došli ovde. Pa to ste, zato sam mislila pogrešili. Prelepo je mi iz banje, teške idemo sve ovako pored reke.